sebi, ja bih te da čestitam kolegi Dejanu Čelaru na ovoj debitanskoj pobedi, da kažem. Prvi put je da nas seo na klupu, imali smo nesreće da je to baš protiv nas. Čestitao bih igračima Radničkog koji su iskoristili sve naše slabe tačke, a mi smo danas odigrali jednu malo bleđu partiju poslednje serije utakmica koje su zadovoljile neke naše apetite. Danas nismo uspeli da budemo na tom nivou i kažnjeni smo. Nema šta, fudbal je stvar koja gazi i okrećemo se već sledećem protivniku. Ovo od sutra sa analizom zaboravljamo i idemo dalje.